Jedna tačujem tebi. Ja se zovem Andrija Đorđević. Drugi sam razred. Aha. Treniram judo zato što trenirao sam puno sportova i dosadilo mi je, pa sam je zabrao judo zato što volim to od borbe i to i želao sam nešto da naučim jer su tu išli neki moji drugari iz škole. Ali sva deca obično vole da se ne ljuti trener, obično vole fudbal, košarku. Ja više volim judo. Judo. A ili ti više voliš judo? A? Jao, što si fina. Ja se zovem Minja. Koji si razred? Prvi. Prvi razred? Da. U kojoj si školi? Vuk Karadžić. Jel dolaziš stalno na treninge? Da. Još se nisi takmičila, pretpostavljam? Ne, nisam. Nisi. Jedva čekaš? Da. A jesi gledala kako se ovi stariji takmiče? Da. Dobro. Zašto judo? Baš je te neko predložio ili si ti? Ne, pa moj brat je išao. Da pravi sliku. Moj brat je išao na judo. Brat, odlično. A ko dolazi s tobom na treninge? Jel te neko dovodi ili sama dolazi? Dovodi me, mama. Ima li nekoga tamo tvojeg? Da. Da. Mama, tata, ko je? Mama. Mama, je tamo? Da. Ajde, mahni mama. Ćao, mama. Ćao. Ajde, ti da te čujem, tebe, ja. I tebi zubići nestali. Kad si ti počela se treniraš? Pre jednu godinu. Pre jednu godinu. Godinu dana? O, ona je već... Ti si već... Ona je bila da takmiči. Bila je jednom na revi. Jesi bila? Da, bila sam na dva. I kako je bilo? Bilo je dobro, svila sam prvo, svila sam dve. Je li to teško da se takmičite ili nije? Pa nije. Voliš judo, jel? Sport voliš? Šta si igraš još osim judova što treniraš? Jel voliš košarku, futbol? Sad i devojčice vole futbol. Jel tako? Ja sam htjela da treniram futbol. Koji si razred? Prvi razred. Prvi raz. Ajde, lepotane, da vidimo tebe. Kako se zoveš? Vuk. Ti si trener u Mezimac izgleda. Koliko imaš godina? Sedam. Sedam? Prvi raz. Da. Odličan djak. Da. Voliš matematiku? Da. Bravo. A fizičko? Što sam ja volao fizičko? No, jedva sam čekao. A jesi do sad se takmičio? Ne. Nisi. Od kad si ovde treniraš? Pre nekoliko meseci. Nekoliko meseci. Ok, sve. Voliš ovo? Da. Jel dolaziš sam ili neko te tamo dovodi? Dovodi me pa idu tamo. Odliš. A ti, lepotice moja mala, kako se ti zoveš? Nina. Nina? Da. Koliko imaš godina? Sedam. Sedam. I ti si prvi razred? Da. Ili idete vi neko zajedno u školu da ste drugari iz škole? Ja sam. Vi? Ja. Dobro. Nisam pitao koje škole, ali ajde, nećemo da ih reklamiramo. Od kada ti treniraš? Kad si počela da treniraš? Treneru pomaži, pomoć? Preko godinu dana ima. Godinu dana. Još se nisi takmičila? Nisi. Jel voliš ove treninge? Dolaziš stalno? Ne, a gledaj ovo što se krije. Dođe vamo, dođe vamo. Ajmo dalje, ajmo dalje. Čekajte da se okrenemo. Ti, lepota, kako imaš? Arija, ajde izlazi. Ajde! Što imaš lepu frizuru, bogati? Jesi se ti tu zaljubio u neku, kaže devojčica? Jesi? Jesi se zaljubio u neku? Jeste. Nisam. Jeste, u koga? Jeste. Nećemo da kažemo. Nećemo. Kad si ti počeo da treniraš? Treneru, pomoć. Jon, otprilike 6 meseci, tu negde. Ajde, dođite svi okolo, slobodno dođite. Nije problem uopšte. 6 meseci. A zašto nisi futbol nego judo? Pa, ja učim engleski. A ti, zelene oči moje lepe, kako se zoveš? Arija. Ana? Arija. Tanja? A ja sam Arija. Ja sam gluv, neće ništa, uva. Ja sam Jovan. Da, a kako, ajde ponovi glasno. Arija. Anja. Arija. U, pa čudno ime, boga ti, baš lepo, ko ti je kuma? A od kada ti treniraš? Treneru, pomoć. 2 meseca. Da, uskoro. Samo napred. Koga nisam pitao? Mene. Tebe. Kako se zoveš? Neda. Kako? Neda. Neda! Bravo, Nedo!
Koji si razred, Neda? Prvi. Prvi, i ti prvi? Treneru, sve prvi razred. Tako je, uglavnom su deca prvog razreda i predškolski uzrast. Znači u vrtiću. I to je, uvodimo deca. Sve su početnici. Tako je, svi su početnici. Jedini je Veljko koji je stariji. Ajde ovamo da mi otpevate za kraj. Tebi, ti si u kojoj si školi? U Svet Savu. Svet Sava. Tu mi je brat. Da, da. Tu ti je brat, odlično. Dobro, ajmo za kraj da... Šta pevate kad putujete negde na... Hoćemo li neku pesmu? Šta? Hoćemo. Koju? Koju ste... Koju smo prošli put pevali? Ja to nisam bio. Kako kad smo igrali onu igricu? Ajde! Zvuk ton. Ajde. Ajde, bravo. Ti povedi, ali znaš celu pesmu? Ajde. Alo, dečko, dođi da napraviš ovaj snimak. Molim te, dođi. Ajmo, šta ćemo pevamo? Zvuk i ton. Ajde. Jel znate svi to pesmu? Da, da. Ona je za drugi razred. Ko je drugi razred? Ja sam treći. Ti si treći, da. Ja sam četvrti. Pa da, ti si da sam. Ajmo, šta ćemo? Hoćemo li da pevamo nešto? Kako ne znate, u prvom razredu. Dobro. Kako se zove vaš klub? Ipan. Dajte ruku svi. Ajde. Ja ću da pitam. Ko je najbolji? Ja! Ipan. Ipan. Tri, četiri. Ipan. Bravo. Aj sad tako da vas slikam. Opla. Polako, polako. Ajde okolo, ostanite svi. Ovo je jedini trener koga takmičari članovi vole. Čekaj. Dobro.